Ajmo dalje. Deki, možeš to da mi daš, mogu, javim mi se inbox, pošaljim za šta ti treba i šaljim, samo šaljim. Kupi oklop za telefon. Bihać, daj mu to dođe. Bihać, pozdrav za Bihać. Znaš što smo za tu tvoju bradu, čovječ? Nemam pojma, ej, stvarno napravio sam anketu na Instagramu, ko nije bio neko ovde, na Instagramu sam napravio anketu za bradu, imam preko 25.000, kako se kaže, klikova na tu anketu. Znači, stvarno, neverovatno da brada pravi toliko ono kao, misliš, što sad ko? Wow! Imaš bradu. Ja sam trenutno dobio menstruaciju, da, po prvi put. I želim da se to javi u svim školama, da i uđe u udžbenike, da muškarac može da ima menstruaciju. Molim te, nađi normalnu devojku. Ok, dođi ako si ti žensko, pošalji poruku da se čujemo da ti na šta ličiš. Ok, možda si ako meni si ti stič. Normalna, ali s obzirom na šta pišeš, mislim da nisi normalna. Da li ulazite, ne ulazim. Čitajte pitanje za Insta, pa čitamo, zato koliko čitamo. Ih ima, ali nešto nije interesantno. Ja sam rekao... Ne mogu da čitamo nešto što je dosadno. Ajde, serite me na Instagramu, sad postavljajte. Ali pitanje postavljate kod Aleksandra na profilu, ne kod mene, zato što meni telefon vamo na live-u. Da, ajde ovako, slušaj. Da li ste promenili mišljenje jedno za drugog, nakon za drugi? Da li ste promenili jedno drugo? Ja jesam, promenio sam mišljenje Aleksandri. Kako? Pa mislim se sad najgore. Šalim se, nisam promenio mišljenje, mislim ja sam znao u suštini kakva Aleksandri, da će sve to moglo biti drugačije napravo, govorio se nemoj da se nerviraš, nemoj da se svađamo, dobro, ali, to nisi ti. Samo da ti kažem, promenio si mišljenje na bolje, deki, imaš lepše mišljenje. Ne, ja sam znao da si ti dobra i da će to biti ovako, da si slatka i simpatična i sjajna i bajna i da neš praviti strane nikakva i da nisi iskompleksirana, ali trebalo je mene da dođe, mislim, trebalo je samo da se završi reality da bi mogao da dođe na ono moje što sam govorio. Pa... Kako da... Ja sam promenila isto mišljenje o Dekiju, mislim da je dosta, dosta bolje, napolje, nekako... Rano mačka da berzeti. Veverica. Čekaj.